pitati kako voliš ti da se šminkaš i da se sređuješ? U čemu se ti najbolje osjećaš? Pa iskreno ja se najbolje osjećam kad sam prirodna. Tad mi je nekako najlakše da funkcionišem i sve to, ali kad imam ovako kilu šminke na sebe baš i ne mogu. Jer tako da bila sam u reality gdje sam se šminkala bukvalno svaki dan. I to mi je sad malo dojadilo, dosadilo, tako da Ti voliš taj prirodan lik? Da, ja ne volim uopšte da se šminkam, ali znam da se šminkam, znam profi da šminkam, kao što sad ti znaš da šminkaš, tako da i volim da se šminkam, ali jednostavno me neki put nervira. Kaži mi šta voliš da radiš ti u slobodno vreme? Pa volim svašta da radim, volim da snimam TikTokove, volim da idem kod Kineza da kradem, volim. Ali to ti nije dobro da kradeš. Što? Pa ti je to dobro. Pa kod Kineza svi kradu ženu. Jel da? Da. Svi kradete. Pa dobro, ne baš svi, ali ima većinom ljudi koji idu kod Kineza i kradu. Ili ti ko što ja menjam cene, pre neki dan sam bila kod Kineza, promenila sam cenu, stavila sam koštele su minđuše koje su bile 1000 dinara, sam stavila da koštaju 60 dinara. Znači, pa dobro, to je dobar poruk. Da, ja sam se baš dobro snašla, ja se izvinjam ljudima koji nisu snalažljivi. I oni pišu komentari kao jao, to ti nije lepo i tako to, a ja prošla za džabet, tako da to ti parola snađi se. Koliko je teško biti transrodna osoba u Srbiji? Kako se ti nosiš sa tim negativnim komentarima, pošto pretpostavljam da ih ima mnogo više nego pozitivnih, bar u ovoj našoj sredini. Pa mi nešto malo više ispričaj o tome kako ti tu se snalaziš. Da, pa ovako, pa sad zavisi kako za koga. Iskreno, meni uopšte nije teško da budem transrodna osoba jer se tako osjećam, a i tako živim. Da se ne bi osjećala kao transrodna osoba, verovatno bi mi bilo teško. A meni je baš lako, iskreno. Tako da, ali u Srbiju, pošto je Srbija zemlja gde je gej populacija ili ti LGBT neprihvatljiva, i tako da u Srbiji ljudi gledaju da budu svi isti. Ne gledaju drugačije, tako da ne znam. Zavisi kako za koga. Za mene nije baš nešto teško, ali ima komentara gde se piše hej pederčino, hej ti transvestitu, tako da Ali mene to stvarno ne dotiče jer ja nisam ni pederčina ni transvestit, ja sam transrodna osoba, osoba koja je rođena u pogrešno telo, tako je, u telo gde je žena unutra, a spolja muškarac. To što imam penis ne čini me muškarcom, tako da Aha, pa ovako, htjela sam također da kažem da je moj život veliki buntovnik i da sam ja ovako kao personality veliki buntovnik. Ja sam osoba koja ne voli jednostavnost. Ja volim da mi život bude pun sreće, pun smeha. Neki ljudi kažu da sam ja nesrećna zato što nemam dečke. Pa to nije uopšte tačno. Pa ne baš nemam dečka? Nemam, što će mi dečku, dovoljna sam sama sebi. Videla sam nešto na TikToku da si... Ma, ja sam to tako imala. Ali što sam htjela da kažem, neki ljudi kažu ti si nesrećna zato što si transrodna osoba, nesrećna si što nemaš dečka, nesrećna si što ovo što ali ja sam najsrećnija osoba. Zato što su ljudi oko mene koji me volu, koji kako da ti kažem... Uz tebe su podržavaju ti porodica, podržavaju me tako, da. Znači porodica je uz tebe uvijek. Najbitnije mi da ima porodicu uz mene, a što će ko drugi da priča o meni, to mi je stvarno nebitno. Naravno. Tako da. Ljubavni status mi je kao status bez statusa. Status bez statusa. Tako je, na ljubavnom planu se ne dešava trenutno ništa. Možda će se desiti ako dođe neki pravi koji će me zavoliti baš ovako kakva sam, što sam debela, imam 200 kila, transrodna osoba. Onaj koji će da me voli, volit će me baš ovako, a ne sada ja da se promenim zbog njega. Koji onda se ja promenim zbog njega, nek se promeni zbog mene. Tako je. Da. Tako je, to želim da čujem. Da, tako da. Dečka ne tražim, ako on mene traži, nek me nađe slobodno. Otvorena su mu vrata, ja kad budem tražila dečka, naći ću ga, tako da Ljubavni plan me sad iskreno i ne interesuje. Sad me trenutno... Šta ti je sada prioritet? Sad mi je prioritet da uspijem u show biznisu. Da uspijem kao showman ili ti kao tiktokerka, kako god. Tako da to mi je sad prioritet na poslu i tako to, a ljubavni plan dođe pa ode. To ti je kao lizalica. Ližeš je dok je slatka, a posle kad nestane ona više nije slatka. I onda je baciš, jel? Tako je, onda je baciš. Kaži mi, na TikToku imaš baš dosta pratilaca, koliko imaš sad? Joj, pa kod mene to baš brzo raste, sad imam 180.000. Bravo. TikTok je baš promenio i mene, nije sad promenio onako od mene unutra, nego onako da budem malo jača, znaš.
I sad više mi ljudi poznaju preko TikToka nego realitije i tako je to. Da, to. Si upoznala neke poznate ličnosti, ko ti je onako ostavio neki najveći utisak? Najveći utisak mi je ostavila Jelena Karleuša, naravno naša diva, jer sam od nje dobila ono mogu da kažem da sam ja tu suknju pikirala od kad je ona stavila na njen Instagram profil. Zamišljala sam kako bi ja mogla da uđem u tu haljinu i sve to. I eto što se desilo da je ona meni poklonila tu haljinu. Da, to sam videla. Tako da sam mnogo presrećna zbog toga i ona mi je onako neki... Ostavila dobar utisak, jel da? Ostavila baš jako dobar utisak i mnogo je volim i njen sam veliki fan. Tako da. Ali ne uvlačim se nikome u dupe da ljudi ne misle, pošto kad pričaš o nekome dobro ljudi misle da se neko uvlačiš u dupe, ja se ne uvlačim nikome u dupe, samo kažem ono što iskreno mislim. Po tebi najbolje obučen na estradi, onako baš da ti se uvek dopada styling i šminka i sve? Pa ja mislim da to svi znaju, čak i ptice na vrani, htjela sam da kažem. To je naravno Jelena Karleuša, diva, tako da. A neko ko ti se uopšte ne dopada, ni stil, ni šminka, ni kako izgleda kao pojava, onako celokupno? Ja mogu baš njih 100 da nabrojim, jer Ajde, da čujemo neke. Skoro pola estrade ne zna ni da se obuče, ni da se našminka, tako da ono. Pa, na primjer, mogu da nabrojim neke nebitne osobe, ali stvarno, ja nemam ništa protiv njih. Mislim da oni nema ništa protiv mene, ali kad kažeš neko svoje iskreno mišljenje, dobiješ udarac od njih. Tako da, ali ja nemam problem s tim, ja ću reći da mi se najgore oblači Nadica Ademo, Aleksandar Prijović, ko još... A zašto? Šta ti se ne dopada onako baš? Je li moraš da ti moraš? Joj, pa ne volim njihov karakter. Po drugo, ne volim njihov styling i kako se ponašaju. Tako da ali dobro. One te onako iritiraju. Iritiraju me baš dosta, tako da mogu da kažem i zbog čega me iritiraju, zato što, mislim, svako ima pravo da živi svoj život i da radi šta hoće i da voli kog hoće, ali baš onako, mislim da je Aleksandra baš onako, baš uradila to namjerno da se udala za Filipa, za Breninog sina, ili da, htjela sam da kažem da Aleksandru da mi se uopšte ne sviđa to što je od peručice prešla na Breninog sina, maćeha, kako god, nebitno. Mislim, smatram da ona sve to radi namišljeno i namjerno je to uradila samo da bi bilo u centru pažnje, ali ne znam da li će biti u centru pažnje, tako to. Mislim da Filip ide više uz mene nego uz nju, tako da ne znam. Ja sam 100 puta lepša od nje. Molim? Filip je tvoj tip muškarca? Jo, jeste, on je baš visok, ima bradu, onako baš kako ja volim muškarce, da. Tako da mislim da bi više išao Filip uz mene nego uz Aleksandru Prijović. Istina. Ja barem nemam silikone kao ona. Što ne znači da ih neću imati neki dan. Ali imaš želju da uradiš neke estetske... Pa imam da promenim pol i tako to. Ali ovako na licu mislim da sam lepa u licu, da ne trebam nikakve operacije. Možda malo da skinem koji kilo, ali opet ne bi bila ja kiki kad bi skinula neku kilu. Istina. Ali ti imaš divnu harizmu u tome stvar. Tako je. Džaba ti je bila lep izgled kad harizma ti je 0. To meni kažeš? Ne, kažem osobi koja lepo izgleda, a nema harizmu. Šalim se. Ovo je Marina Tadić, jel vidiš? Da. Hoćeš da ti približe još malo? Vidim ja dobro. Ajde sad mi, reci mi, je ti se dopada ovo što je ona obukla, ovo neka haljina, košulja, šta je ovo? Ajde, objasni mi ti. Možda bolje se razumeš? Pa, iskreno, ovo ne izgleda loše. Približi. Ovo ne izgleda loše, ali mi se ne sviđa. Frizura mi je okej. Ovaj kajš mi se ne sviđa kao fake Versace. Okej, njoj bi dala jednu ocenu od 1 do 10, dala bi je 2. Pa, to nije baš okej. Pa, ne sviđa mi se iskreno. Ne sviđa mi se, znači nije to tvoj. Oh my god, JK. 10 do 10, bukvalno. Ima savršenu liniju, nadam se da nije Photoshop, iako jeste što ima veze. Naravno. Kosa mi je predobra, silikoni su tu. Kaži mi, što misliš, da li je ona i dalje u braku sa Duškom?
Ja, pa ja ne znam, iskreno, stvarno ne bih da ulazim u taj njen privatan život, šta god ona radila, ne znam, stvarno, ali ja mislim da jeste, Duško je, ja mislim, jedan od najlepših muškaraca u Srbiji i na Balkanu, tako da ono ne znam. Rada Manojlović. Da. Šta misliš o njoj? Pa Rada je prelepa devojka, zgodna. Ova haljina je prelepa stoji. Molim? E ti se dopada šta je obukla? Pa okej mi je ovo. Mogla bi malo bolje, ali okej, pristoji joj. Baš ja volim to kad istakne te noge, kad ima lepe noge velike. Pa dala bi jednu 8, ajde, pošto sam danas jako raspoložena, jer šminkaš ti i lepa sam, da ne budem onako baš gadna jer sam lepa, jer ne ide mi uz karakter, daću joj jednu 8. Tako je. Jao, je li ovo Jennifer Lopez? Nije, to je Goga Sekulić. Ili me zezaš? Ozbiljno. Juj, Bože. Šta misliš o Gogi? Joj, pa ovo mi se, prvo meni se ovo ne sviđa, ali izgleda kao neki demon, neko strašilo. Videla sam da to ne džavole. Da, ja to uopšte ne volim, ne sviđa mi se, a mislim da ovdje htjela da iskopira Jennifer Lopez. Iz onog filma... A misliš Angelinu Jolie? Angelinu Jolie, kakva Jennifer Lopez, jao Bože. Angelinu Jolie, da. Ne sviđa mi se ti rogovi, ne volim đavole, sve to volim anđele, ja sam veliki anđeo, pobožna sam, molim se Bogu. Tako da ono, ne volim, sve što ima veze sa đavolima ne volim. Ocena 0, čao. Sklanjaj sliku. Ovo je ova tu, ljubi me tu, sluti na blu, kako se zove, Marina Visković. Aha, ovo nam je Marina Visković, iskreno Marina Visković se preziva, ali tako? Da, Visković. Mislim da se ona jako dobro oblači, sviđa mi se njen styling, pratim je na Instagramu. Ja sam o njej tražila šešir da mi da onaj ovako što ide okruglo i ovako što ima one kao kristale, ali ona mi se nije odazvala. Tako da Marina, ako gledaš ovo, molim ti mi pokloni taj šešir jer je brutalan i mnogo mi se sviđa i mnogo više uz moj karakter. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Ovo je, znači, strašno. Ovo je Goca Sekulić, znači, strašno. Ilda Šaulić, šta se obukla ovo? Bolje stavila neku vreću, bila bi lepša nego što se obukla ovu suknju. Kakva je suknja? Neki, ovo što pada, mi se uopšte ne sviđa. Ova bunda je okej, Teddy kao nešto okej, ali styling mi je odvratan. Ne sviđa mi se uopšte, čao. A ti ona lepa žena? Pa iskreno nije mi je lepa. Kako je tebi onako kažeš lepa žena? Šta je tebi po tebi? Pa... Kako voliš da vidiš ženu? Ja ne gledam osobe po fizičkom izgledu, a kad bi gledali osobe po fizičkom izgledu, tu bi stavila breskvicu. Breskvica mi je jedna od najlepših devojka na balkanskoj estradi. Da, stvarno. Birala bi njenu lepotu kad bi sad tražili. Da, gore. Didi i njen sugar daddy. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Znači, ovo mi je, znači, nije što imam nešto protiv nje, ali odvratno, prvo njena faca mi je odvratno, izgleda kao majmun. Drugo, ova haljina je okej, mada mi se ne sviđa. Šta da komentarišem, drugo, njena oslika ovako, uopšte mi se ne sviđa, sve je... Ona ima lepe komade, zna okej da se obuče, ali džaba sve to njoj kad ona nema harizmu i kad je glupa osoba. Kad obučeš na glupoj osobi nešto što je vredno, opet i to što je vredno je glupo. Ne znam da li me razumete, ali kad obučiš nešto na nekoj osobi koja je pametna i koja može to dobro da iznese i ako je to kupljeno kod Kineza i ljudima da misle da to košta $1.000.000. Tako da Didi 000, ovo bi stavila kao najgore obučeno za ovo celo snimanje. Znači, bukvalno da. Nikakav dobar utisak nije ostavila? Ne, uopšte, nikakav dobar utisak. I ovaj njen sugar daddy mi se uopšte ne sviđa što se znoji ispod pazuha, ali dobro, okej. A dobro, možda bilo baš vruće. Ne sviđa mi se ovo uopšte. Bić, kako vam se sviđa? Pozdravim moje fanove na TikTok. Ćao svima! I Kiki, kako ti se dopada? Yes, bitch, predobro, znači bruka. Znači, sviđa ti se sve ime? Ja bih pitala ljude koji gledaju kako vam se ljudi sviđa, pišite dole u komentare slobodno, kako vam se ovo sviđa. Ja mislim da su svi oduševljeni. I ja mislim tako da hvala ti puno, bilo mi je prezanimljivo. Meni je ne znam da li odjavljamo emisiju. Odjavljujemo da se. Aha, pa da, meni je bilo prezanimljivo i mnogo su dragi ljudi koji rade u Espresso portal. Portal, kako se zove ovo?
Redakcija, da. U redakciji pozdravila bih sve. Mislim da mi je bilo mnogo, mi je bilo zanimljivo. Tako da, yes, bitch, ostavite nam jedan like, šerujte se na Espresso Portal YouTube kanal i pišite nam komentare. Ćao!